U Srbiji se ona plasira preko Unikredit i Inteza banke, a IPA fondovi obezbeđuju 15% bespovratnih sredstava. Firme ih dobijaju nakon uspešno završene investicije. Cilj programa je povećanje konkurentnosti naših firmi i sredstava i treba da im pomognu da ispune jednu ili više EU direktiva. Odobrava se zajam za investiciju do 1 milion evra bez poreza na dodatu vrednost za sve one koji ispune ove uslove. Grant bespovratno iznosi 15% ulaganja. Preduzeće može da računa i na tehničku podršku tima sastavljenog od lokalnih i međunarodnih eksperata. Unapređuje se pristup finansijskim sredstvima i uslovima poslovanja. Ove godine je iz budžeta kroz tri programa plasirano 2,2 milijarde dinara. Sredstva su stigla do 1000 korisnika. Potrebe malih i srednjih preduzeća su još veće, pa je potrebno bankarske usluge učiniti pristupačnijim. Ima još mnogo da se radi kako bi preduzeća u različitim fazama razvoja imala različite načine finansiranja. IBRD očekuje da će 60% sredstava biti usmereno na investicije u zelenu ekonomiju koja će značiti uštede energije i manju emisiju ugljen dioksida. Priključenjem Evropskoj uniji Srbija ima mnogo mogućnosti za trgovinu, ali za preduzeća to znači i teret jer moraju biti konkurentnija. Ove godine ćemo u Srbiji plasirati ukupno 500 miliona evra, kažu iz IPA fondova. Više od 70% će ići privatnom sektoru. Znanje i investicije nisu dovoljni. Potrebno je i stimulativno okruženje. Sa nadležnima dve godine se radi na unapređenju inspekcija. Za program su pogodne sve investicije koje znači usklađivanje sa jednom ili više EU direktiva. To znači da je moguće finansirati nove mašine, opremu, proizvodne linije, nove bojlere, rashladne sisteme, nove objekte, kamione, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i tako dalje.